najstarija gradska škola u Aranđelovcu obeležava svoj dan. Kako je protekla prethodna godina i po čemu se ova godina razlikuje od ostalih, reći će nam direktor Ivan Zlatković. Na neki način ova godina jeste koja je za nama drugačija od onih prethodnih, zato što smo pokušali da uspostavimo neke i drugačije koncepte, da eto školu predstavimo ne samo na onaj klasičan edukativni način, već da ona dobije nekakav kulturološki lik. Pa smo, čini mi se, ustanovili nekoliko zanimljivih koncepata kada je reč o tome, i to recimo Miloševa riznica, tako smo nazvali, upravo taj jedan, da kažem, ono mali projekat školski, podrazumevajući da se deluje edukativno, kulturno, da se deluje na učenike, nastavnike i da svi budu, recimo, deo tog procesa. I u okviru toga bilo je zanimljivih i promocija knjiga, i zanimljivih publikacija, zanimljivih radionica, zanimljivih tribina iz različitih, dakle, oblasti, tako da je to možda nešto drugačije u odnosu na one prethodne godine. I drugačije u tom smislu što smo, eto, ove godine želeli da se možda bolje predstavimo kada je reč o onom periodu upisa učenika u prvi razred. Želeli smo, eto, da organizujemo različite radionice iz različitih oblasti i da time, na taj način skrenemo jednostavno pažnju na sebe kao ustanovu koja zaista može jako i veoma ozbiljno da radi. A suština je bila da predškolska deca, eto, imaju priliku da vide kako izgleda rad u školi, da vide kako izgleda škola, da učestvuju u edukaciji, da učestvuju zapravo u igri. Znači, kroz igru i zabavu i učenje, eto, to je bio smisao tih radionica u dva navrata u onom periodu za vreme zimskog raspusta i sada u ovom periodu pred upisu u školu. Tako da smo želeli da na takav način se možda nekako drugačije, eto, odnosimo prema radu no u prethodnim godinama, i mislim da je taj koncept zaista, zaista uspešan. Da smo često u medijima, što je veoma važno, da smo često u tom nekom pozitivnom smislu označeni i da je to dobro, eto sad kad svetkujemo dan škole, zaista je dobro onda progovoriti o tome. A mi svetkujemo dan škole na taj način što napravimo manifestaciju koja se zove Miloševi dani, i u okviru toga, kroz različite to oblasti, zainteresujemo i učenike i nastavnike da u svemu tome učestvuju. Miloševi dani ovog puta podrazumevali su literarno, likovno, muzičko stvaralaštvo učenika, podrazumevali su dodir sa teatrom, podrazumevali su sportske aktivnosti, odnos prema istoriji i tradiciji, i evo sve se završava, kruniše, da tako kažem, priredbom učenika, kao jedan mali vremeplov koji se odnosi na filmsku umetnost. Mi kopamo, mi kopamo u rudniku, da znaš, kopanje je, kopanje je, čitav život naš. Dok kopamo, mi pevamo, jer nema lepšeg od zvuka, dok sam zvuk, sam zvuk, svi ti san i zapevam. Evo, imam čast da se družim sa Snežanom i Sedam patuljaka, i to u osnovnoj školi Miloš Obrenović. Šta si ti? Ja sam patuljak. Kako se zoveš? Strahinja. Strahinja, da li ima straha? Nema. Kako je izgledalo pripremati ovu predstavu? Pa, bilo dobro. Pa, mi obično idemo, hodamo, marširamo, onda posle kreće muzika, Snežana ide oko nas i onda princ dolazi, pruži ruku i završena je scena. Ona je plesala oko patuljaka i ja sam došao i onda smo izašli. Mislim, dao sam i ruku i onda smo izašli napolje, poklonili se i izašli svi. Pa, meni je baš bilo lepo. Zato što smo i učestvovali i sve, i trudili smo se da i naučimo i pesmicu i svoje uloge, da treba sve da stojimo i tako. Pa svaka priredba za dan škole je posebna na svoj način. Evo, sada je bila tema film, sljedeće godine će da bude, nadam se, još lepša tema. Ali bilo mi je drago da učestvujem u cijelom ovom događaju i nadam se da ću i u narednim da učestvujem. Da vidimo sad to tvoje Jadransko more. Gde se u li...
Nigde.